si za jedan od ova tri. I kaže nam zašto ti se taj najviše dopada ili ne dopada. Pa evo ovako, ovaj highlight koji govori Miljana i Zola. I Bebici. Ovo je poslednji. Da, znate zašto? Zbog toga što je taj trojac zanimljiv. Po čemu je zanimljiv? Zbog toga što su hteli da budu kopija ili replika nečega što već postoji. Hteli su na jedan drugačiji način, karikirajući možda, situacije. Da li ti misliš da su oni toliko bistri, da su oni to pomislili? Da naprave priču, ali nisu uspjeli. Aha. A koga su hteli da kopiraju? Ja ne mogu da skapiram sada. Pa eto, na primer, imamo mnogi trojki i četvorki imamo u ovoj petici. Bože, dragi. Da, da. Znači, u šestici bi mogli očekivati neku peticu. Pa, u šestici očekujem neočekivano, a to je da transparentno bude nešto što već 2-3 godine pokušavaju da matura bude najsrećnija u ljubavi sa nekim i da se ta ljubav pokaže ne samo duhovno, nego i fizički. Ili neki maturi i maturi. Ili kako god. Ili kako god. Ili, na primjer, da Đedović konačno nađe devojku, na primjer. Ili da Mića ode u penziju, na primjer, tamo mu je mesto. Em što ga ne razumemo, em nerazgovetno sada i tumači neke stvari. On je kao dobar Dubrovčanin. Znate zašto? Uvek kaže onome ko je desno, da, u pravu ste. A onda kaže onome ko je levo, da, vi ste u pravu. To je njegova filozofija. Svi smo u pravu. Reci nam, Mico, molim te, kako ti gledaš na ovu celu situaciju, evo, baš zbog ove trojke sada koju si spomenula. Miljana, Bebica, to je, ajde, to. Mislim, za Zolu ne moraš da pričaš, to si komentarisala već verovatno više puta i kod nas i ovako u zadruzi. Ali eto, Bebicu nam prokomentariš i malo. I da li se čuješ sa Marijom, na primjer, jeste u kontaktu i kako je ti posavetovala sad? Pa evo ovako, u ono neko vreme, jedinice, dvojke, trojke, naravno da smo se čule, posećivale, ja sam odlazila kod njih u Niš. Miljana je sa putovanja dolazila u Beograd, kod mene bila kući. Tako, družili ste se. Pa jednostavno smo imali kontakt, prijateljski kontakt, porodični kontakt. Ali šta se desilo? Desilo se da se Marija razbolila, da je otišla. Ja sam joj se par puta javila, želeći joj svo dobro ovog sveta, želeći joj da ozdravi, da to ne bude tako drastično i da to ne bude nešto što, ne daj Bože, može da se desi. Nikada odgovor nisam dobila, nikada. Nikakav kontakt nemam. Za rođendan detetu me nisu pozvale. Dešavaju se stvari oko mene, ali bez mog učešća. To je verovatno njena volja, zbog toga što joj je rekla Miljana da je bila sa Zolom kod mene. Međutim, tu Miljaninu strast, tu Miljaninu ljubav, tu strepnju, dok je ona 24 sata čekala da Zola stigne do Beograda, ja ne mogu da vam opišem. Ja ne mogu da vam opišem. To je strašno. Kad kažem strašno, u najpozitivnijem smislu. Znači strasno. Velika strast. Oči joj sijaju. Usta joj se smeju. Možda od alergije ovo i meni sad. Ali sve je bilo najlepše i sve je bilo puno emocija i sve je bilo puno strasti. Naravno, telefonirajući sa majkom, razgovarajući sa porodicom, sve je to bilo drugačije predstavljeno i sve to bude ono kao nisam, ali ja sam tu neko ko je slušao sve to nešto. A onda ću još nešto da kažem. Ajde, molim te. U Zadruzi 3 sam izgubila mnogo, mislim, od sebe, od svoje ličnosti, od svog zalaganja za crnim stolom, zbog toga što sam preterano empatična osoba i zbog toga što sam prihvatila molbu, i to strašnu molbu, iz dubine duše jedne bake, da u vreme kada nema ko da pripazi malog Željka, da ja to učinim, a meni je to nekako u nekim određenim momentima bila kompenzacija, jer mi je falio moj unuk Luka. I onda je sve to bilo samo na 3 dana, a trajalo je preko 3 nedelje.
I za te tri nedelje ja sam postala jedna sasvim drugačija osoba. Ispala sam iz fazona. Izgubili ste malo kompa, šta se dešava? Tačno, nisam bila ni u pubu, nisam bila ni u spavaćoj sobi, nisam videla ko iz kog kreveta skače u čiji krevet, ko koga krade, ko koga ne krade. Ništa nisam videla, nisam mogla da komentarišem. Samim tim kad ne komentarišeš, a dužan si da komentarišeš, gubiš i gledalište, i rejting svoj, i sve to nešto. I onda sam otišla... Dobro. Se vidjamo do pomio Milica. Sve je to, kako se zove, mislim, to je sve čar. A da, jeste, ali to je sve život. Nemoj da zezaš, ajde, bilo je super. Naravno, to je sve život. Ti tamo provodila bulja. A da, da nije bilo vas, vaše energije, tog društva. Treće... Dva. Treće dva, jel da? Mada su neki napredovali, sada su treće pet. Jel da? Da, pet. Pa mnogi su si ispisali škole. Jeste. Ima i toga. Da. Mnogi su si ispisali, to mi je neverovatna stvar. Kako sve znaš, neki su prestali da uče. Naravno. Ulenjili se. Smatraju da su se naučeni rodili. Da, smatraju da je dovoljno. Comi, molim. Reci ti nama, Comi, bebica kakav ti je. Imamo nekoga i na vezi, ajde da uključimo, da ne čeka, to bez da ne pukne linija, ali ti pričaj. Važi se, onda ću da vam kažem moj stav o bebici. Da, 0677-300-300, baš to. Halo. Halo, dobroveče. E, ajde budite tu, molim vas, evo, Comi će kratko, imat će razumevanja što ste na vezi, da ne priča predugo, istišajte TV. Dakle, bebica Milice. Dobroveče. Dobroveče. Ja sam dobila Studio Pandu i Kendija. Studio Panda i Kendi, nego vam kažemo da sačekate još sekund, samo da Milica kaže šta misli o bebici. Dobro. E, jer imat će razumijevanja pošto vi čekate da ne pričam predugo. Moj stav je da bebica ima ulogu i da on uspešno igra svoju ulogu. Evo, samo jedan moment. Svi bi nešto da odu i svi bi nešto da beže. On se popne kao majmun, bam, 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 ode gore negde na visinu gde bi neko pao u nesvest. Pre svega, to je jedno. Drugo, svi koriste snagu i lupaju, lome, haos prave, baca kamenje, a on polugu čovek, dajte mi polugu, pomerit ću ceo svet, jel da? Da li misliš da da? On zna dobro gde je, s kim je i zbog čega je. To je najvažnije kod njega. Zbog čega je on tu? Kome se zavetovao da ostane i da vodi računa o Miljani baš zbog situacija kao što je ova danas popodne. Misliš da se zavet ovo Mariji, danas popodne. On je obećao 100% Mariji da će sve vreme biti uz Miljanu, a Miljana mu je verovatno draga i simpatična, ali draga i simpatična. I tu stanem, tu nema tri tačke. To je to. Kraj priče. Znači, on hoće kraj, a vi, gospođo, izvolite, recite, pitajte. Dajte da čujemo vaše ime prvo, da ne zaboravimo. Zorica iz Valjeva. Jesi, Zorici, pozdrav za Valjevo. Kako je? Prvi put vas zovem. Dobroveče i pozdrav Pandi i Kendiju.